Nakon što je youtuberka Nikolina Kovačević objavila video u kome je ona prikazala proceduru promene pola kroz koju je prošla, njena priča poslednjih dana zaista preplavljuje i portale i društvene medije i od tog trenutka kada je počeo proces pa do same operacije prošle 9 godina, tu je stala sva psihička i fizička priprema za ovu proceduru, koja zaista nije samo fizička transformacija, već izuzetno kompleksna procedura. Život u pogrešnoj koži i odluka da se iz nje izađe, odnosno da se ona promeni, i dalje jeste tabu tema, i to ne samo u našoj zemlji. Ali sa druge strane, nije baš ni prilično nepoznata činjenica da mi imamo lekare koji su najbolji na svetu u toj oblasti. Tako da moj gost danas je vrhunski stručnjak, specijalista u urologiji, hirurg, dr. Vladimir Kojović. Dobro veče i hvala doktore što ste nam došli. Hvala pozivu. Zaista jeste na neki način tabu tema, jeste tema koja intrigira svetsku javnost i drago mi je što ste vi ovde ovako da nam kažete malo medicinski o tome kako to izgleda. Međutim, ja bih se najpre osvrnula na jedan tekst koji je o vama pre, mislim, par dana pustio magazin Forbes i gde se upravo priča o toj čuvenoj beogradskoj školi koja je nastala pod vođstvom akademika Save Perovića. Dakle, jesmo li mi zaista, kako da kažem, NBA u svetskoj urologiji? Pa dobro, može i tako da se kaže. Pa sama činjenica da je Forbes napravio tekst o tome, ja mislim da govori dovoljno da su oni prepoznali to i da su videli da jeste Beogradska škola zaista u samom vrhu bila. Evo, mi se trudimo i da ostane u svetskom vrhu. To je oblasti hirurgija, to je genitalna rekonstruktivna hirurgija. Ona jeste, da kažem, začetnik te škole je bio akademik Sava Perović pre više decenija i evo mi se sad trudimo da nastavimo to i da idemo tim stopama i dalje. A šta je tu presudilo? Dakle, šta bude ključno da jedan čovek napravi svoj tim i da to onda zaživi kao, evo, kako danas pričamo, škola koja i tekako ima svoje mesto u celom svetu? Jer u istom tom tekstu videla sam za vas. Kažete, operisali ste već više od 1000 pacijenata, u stvari uradili ste više od 1000 operacija ovog tipa. Dakle, to nikako nisu male brojke. To su operacije genitalne rekonstrukcije. Nisu samo operacije ove promene, odnosno potvrde pola, kako govorimo, nego rekonstrukcije genitalija zbog raznih razloga. Negde su urođene anomalije, negde su povrede, negde su operacije promene pola i tako dalje. To jeste veliki broj operacija i jeste da je zaista njegova pojava profesora Save Perovića bila verovatno ključni moment da Beograd izađe na tu svetsku mapu genitalne hirurgije, gde i danas zaista vrlo visoko stoji. Znači, on je bio jedan čovek van vremena, entuzijasta, on je izmišljao hirurgiju i tako dalje, i ostavio zaista veliki trag u medicine. Ja sam rekao da se ne prođe neki bitan svetski kongres da se ne pomene njegovo ime, da se pomene neka njegova tehnika, tako da je to ono što je sigurno presudno. Da vidim, vi koristite termin potvrda pola, da naučimo nešto. Dakle, je li to sada termin koji je... To jeste termin koji zaista treba da se koristi. Nažalost, odomaćen je termin promena pola. Mi ovim intervencijama ne menjamo pol. Pol ne može da se promeni. Mi ne možemo da ga promenimo. Mi smo rođeni sa određenim polom i ovo jeste operacija potvrde pola, odnosno operacija konverzije genitalija, usklađivanja genitalija sa pravim polom određene osobe. Znači, reč je o jednoj urođenom problemu koji se vrlo rano otkriva u ranom detinjstvu i takve osobe prolaze kroz jedan proces tranzicije, videli smo, to traje više godina dok ne završe celu tu tranziciju koja se završava sa hiruškom intervencijom. Dakle, hiruška intervencija dolazi na samom kraju. A šta je sve potrebno da bi do hiruške intervencije došlo? Dakle, ako kažete traje par godina, o čemu mi govorimo sve? Pa počinje naravno sa jednom psihološkim posmatranjem, psihološko-psihijatrijskom evaluacijom, gde je tim psihijatara koji je specijalno, da kažem, usmeren za tu problematiku i usavršen, odlučuje i donosi odluku da određena osoba ima problem polnog identiteta i da treba da uđe u proces tranzicije. Znači, psihijatri su ti koji prvi daju zeleno svetlo da se započne ceo proces tranzicije. On se zatim nastavlja
sa hormonskom terapijom, sa takozvanim životom u željenom polu i tako dalje. Pre same intervencije na kraju se dolazi do same hiruške intervencije i obično prođe veći niz godina. Znači, bez psihijatrijske procene i psihijatrijskog odobrenja mi ne započinjemo lečenje. Jel se desi i kada se neko od pacijenata pokaje? Pa desi se. Imamo slučajeve takozvanih, da kažem, regretful, znači oni koji su. Međutim, to je u stvari problem u dijagnozi. Oni nemaju pravu dijagnozu, kao i u telesnoj medicini. Vi ako postavite pogrešnu dijagnozu, daćete pogrešne lekove. Recimo, neko ko, ne znam, nije ima čirno želucu, a vi mislite da ima kamen u žučnoj kesi, daćete mu pogrešne lekove. Tako i ovde. Ako je zaista prava dijagnoza u pitanju, ako ta osoba ima zaista poremećaj polnog identiteta, onda nema pokajanja. Znači, verovatno je reč o pogrešno postavljenoj dijagnozi, možda nedovoljno iskusni psihijatri ili tako dalje. Na nekim mestima u svetu može da se uradi intervencija i bez, mi kažemo, papira, pisma preporuke, bez psihijatrijske evaluacije. Možda neke osobe se odlučuju na to, pa idu na ta mesta gde može da se uradi. Kod nas je to nemoguće. Znači, mora da postoji preporuka psihijatra. Najmanje dva psihijatra moraju da potpišu da ta i ta osoba ima indikaciju za tranziciju. Da bi do operacije došlo. A za vas, kao hirurga, potvrda pola, kada kažemo iz ženskog u muški ili iz muškog u ženski, šta je komplikovanija procedura? Šta je osjetljivije? Šta je za vas teže za rad? Hiruški je komplikovanije formiranje muških genitalija. Znači, muški genitalije je komplikovanije da se formiraju jer su one, da kažem, aktivne, znači uključuju formiranje potpuno novog tkiva i tako dalje, tako da je to tehnički teže i obično zahteva nekoliko operacija, dve, tri operacije da bi se dobio funkcionalan muški polni organ. S druge strane, formiranje vagine je tehnički jednostavnije i onda, mislim, ni to nije mala operacija, to je zahtevna intervencija, ali je tehnički jednostavnije nego formiranje muških genitalija. Da, kada pričamo o psihološkoj podršci, pretpostavljam da se ona nastavlja i posle same operacije. Tako je. I pre operacije i posle operacije jako je bitna stručna podrška i jako je bitna podrška okoline. Jako je važno i vrlo korisno ukoliko ta osoba ima podršku porodice i neposredne okoline. To je zaista mnogo znači za nju. Šta vi sve vidite kada kao doktor razgovarate sa tim ljudima pre same intervencije? Šta vidite u njima? Pa vidimo jedan zaista veliki problem. Jedan veliki problem i jednu ozbiljnu patnju. Ti ljudi zaista trpe i pate i sad zamislite da imate tako veliku muku i osim toga imate i stigmatizaciju. Nažalost, i dalje je društvo konzervativno zatvoreno. Misle da je to njihov hir. To je bitno da se naglasi da to nije njihov hir ili ne znam kakva želja ili neki njihov afinitet, mešaju se termini sa drugim poremećajem i tako dalje. Ovi ljudi su rođeni sa tim problemom. Oni jednostavno imaju pogrešne genitalije. Suština je u stvari još intrauterinu, znači u toku trudnoće naše genitalije imaju isto embriološko poreklo, znači isti pupoljak imaju i muške i ženske genitalije. U jednom trenutku će se desiti da ta skretnica ide u jednom ili drugom pravcu, tu se desi greška. Znači jednostavno mozak ode u jednu stranu, a genitalije u drugu stranu. Mi u trenutku rođenja ne znamo šta je u mozgu određene osobe, ono što znamo samo je ono što je između nogu. Znači, znamo samo kakve su genitalije i mi kao društvo određenoj osobi dodelimo pol samo na osnovu izgleda genitalija. Mi ne znamo u tom trenutku rođenja ni šta je u mozgu tog deteta, ne znamo vrlo često ni kakav je kariotip, ni kakvi su hormoni. Znamo samo kako izgledaju genitalije i dodelimo pol samo na osnovu jedine karakteristike, a to su genitalije. Ne zamerite, imamo jedno potpuno laičko pitanje za vas. Kada se urade analize, Da li vi na osnovu tih analiza možete da vidite da je došlo do te greške? Nažalost, još uvek ne. Za konkretan poremećaj polnog identiteta ne postoji. To se zove screening test. Znači, bilo bi sjajno da postoji određeni test, kao što imamo za neke druge probleme, pa se odmah na rođenju, ako se posumnja, uradi screening test, pa se vidi da li to dete ima neki problem. Ne postoji još uvek screening test za poremećaj polnog identiteta. Vrlo moguće da će u budućnosti da postoji i to će ovim osobama značajno da olakša celu situaciju. U kom periodu trudnoće se to dešava?
Pa otprilike od četvrte do osme nedelje je diferencijacija. Na samom početku praktično, da. Tako je, tako je. To je suština da su te naše genitalije, muške i ženske, iste praktično. Mi smo isti. U jednom trenutku ide u jednom ili drugom pravcu. E sad, što se samih intervencija tiče, jel se razlikuju tehnike ili ih postoji više? Ko donosi odluke, koja se tehnika i na koji način primenjuje? Jel tu postoji razgovor na tu temu? Pa postoji veći broj tehnika i te razgovor o vrsti operacije donosimo sa pacijentom. Razgovaramo da vidimo koja su njegova očekivanja, da li on samo želi da završi tranziciju ili želi da ima funkcionalan organ i tako dalje. I onda u zavisnosti od toga se odlučujemo koju vrstu intervencije ćemo da preduzmemo. Neko se odlučuje za jednostavniju intervenciju i praktično čak može i sa jednom operacijom da završi ceo proces tranzicije, a neko želi da ima potpuno funkcionalan, recimo, muški polni organ, i to smo rekli, znači dve ili tri operacije minimum je potrebno da bi se to postiglo. I kakva je stopa uspeha u tom drugom slučaju? Kada kažete da je mnogo komplikovanije, kada kažete da je potrebno i nekoliko operativnih zahvata, jel kraj bude uspešan? Pa kraj bude uspešan, komplikacije su moguće i to je zaista vrlo zahtevna hirurgija, uključuje mikrohirurgiju, rekonstrukciju, te neke režnjeve koje mi koristimo, povezivanje krvnih sudova, nerava i tako dalje, i uvek su moguće komplikacije. Zaista je visoka stopa komplikacije jer vi praktično kreirate jedan potpuno novi organ koji nedostaje. Mi znamo iz ove, da kažem, naše hirurgije, kad recimo moramo da uradimo korekciju nekog organa koji postoji, pa i to je vrlo zahtevno. Sad zamislite da pravite potpuno novi organ, znači, evo, pravite muški polni organ, pa pravite mokraćni kanal u tom organu, pa posle ubacujete penil implant da on ima čvrstinu, da može da obavi, da kažem, normalan seksualni odnos. Znači, to su sve neke etape i nešto što je vrlo zahtevno i svaka ta etapa može da ima određene komplikacije. Mnogo vam hvala što ste bili kod nas. Hvala vam na ovom detaljnom razgovoru. Kad god su teme ovakve, mislim da je jako važno da razgovaramo. Tako da najlepše vam hvala i bilo je veliko zadovoljstvo što ste bili naš gost. Hvala vam. Hvala mnogo. Dr. Vladimir Kojović je bio među nama. Mi idemo sada u Kragujevac sa sledećom temom, gde je nestanak topova iz kompleksa Kneževa Arsenal zaista uzburkao javnost. Zbog nedostatka informacija, građani su posumnjali da su topovi možda pretopljeni, da su prodati kao sekundarna sirovina. Neki su se uplašili i da će završiti na beogradskom Kalemegdanu. E sada, posle nekog vremena, došlo je do informacije da su odneti na restauraciju, međutim, pod nejasnim okolnostima. Kragujevčanin Boris Herman među prvima je na društvenim mrežama podelio informaciju o nestanku topova koji decenijema stoje ispred zgrade Čaurnice. Njegova objava pokrenula je oštru polemiku Kragujevčana o sudbini topova. Iz komentara i na osnovu poruka koje je dobio nakon ove objave, došao je do saznanja da je odluku o izmeštanju topova doneo direktor Zastava oružja. Ono što ga posebno iznenađuje jeste činjenica da grad glasno ćuti o ovom događaju. Topovi koji su odneti nisu bilo kakvi topovi, to su topovi koji se nalaze na grbu grade, koji su simbol grada, jedan od njegovih simbola. I grad mora da izađe javno da kaže o čemu se radi u ovoj situaciji i koji su neki koraci koji će se preduzeti u slučaju da se ispostavi da je ovo ipak urađeno na neki nelegalan način. Istoričar Nenad Đorđević podseća na značaj topova koji potiču iz 19. veka. Ti kragujevački topovi koji se inače nalaze u grbu grada Kragujevca predstavljaju neke od najznačajnijih artefakata koji su preostali iz tog perioda druge polovine 19. veka, iz perioda Kneževine Srbije, kada je u Kragujevcu nastala prva vojna industrija koja, eto, sticajem okolnosti, postoji 170 godina u kontinuitetu. U razgovoru sa Jovankom Nikolić, glavnom urednicom portala Glas Šumadije, koji se od samog početka bavi ovom temom, saznali smo da su gotovo sve podatke koje imaju dobili pozivajući se na zakon o informacijama od javnog značaja. Ona ističe da je vrlo moguće da je trebalo izvršiti restauraciju topova, ali sama činjenica da građani o tome nisu bili obavešteni i nijednog trenutka budi sumnju i stvara nepoverenje, koje je inače prema njenim rečima kada je reč o odnosu lokalne vlasti prema istorijskim spomenicima u gradu već davno poljuljano. Poslednji odgovor koji smo dobili od direktora Zastave oružja Saše Miloševića jeste da je na obeležavanju 170 godina fabrike neki posetilac rekao kao jao, kakvom su stanju ti topovi,
pa je on rešio da to restaurira i onda je naložio da se to uradi. To se tako ne radi. Iz fabrike Zastava oružje su nam u pisanoj formi odgovorili da je kompleks Vojno-tehničkog zavoda odlukom iz 2016. godine proglašen za nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju i da se nalazi pod ingerencijom Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, dok su topovi vlasništvo muzeja Stara Livnica fabrike Zastava oružje koji pripada ovom kompleksu. Kako su naveli, oni su i pokrenuli inicijativu za restauraciju topova koja bi trebalo da bude gotova u narednih nekoliko meseci, a koja će biti urađena u njihovoj radionici i bit će donacija fabrike. Nakon restauracije topovi će biti postavljeni ispred zgrade nekadašnje Topolivnice današnjeg muzeja Stara Livnica. Dodaju i da je grad Kragujevac o svemu ovome blagovremeno obavešten. Maja Vukumirović, Televizija Nova.